Pravilnici. U hadisu kod imama Ibn Mađe i kod imama Ahmeda i kod Bejheqija, od Ibn Omara, kaže poslanik, sa osaname, o skupino muhađira, pet stvari ako vas zadesi, a molim Allaha da vas ne zadesi. Dobro se čuvajte. Poslanik sa opominje najbolje ljude na zemlji. Nije boljih bilo. Najbolji su bili pomagači Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, njegovi ashabi. Kaže pet stvari o mašere Kurejška. Skupini Kurejš su posebni ljudi. Poslanik je bio Kurejši. Kaže pet stvari. Prvo, kaže poslanik sa osaname, neće, kaže, jedan narod činiti nemoral. I to javno ga činiti. A kaže da uzvišeni Allah neće poslati na njega bolesti koje nisu poznavali njihovi preci. U predaji kod imama Hakima, u njegovom musnedu, se kaže poslaće na njih smrt. Znači, poslaće na njih bolesti koji će rezultirati smrću i medicina će samo lekari lahavle vola kuvate ila bila šta je ovo. Nema lijek. Potom kaže drugo, kada ljudi prekinu ugovor sa Allahom i sa poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, poslaće Allah, kaže, na njih njihovog neprijatelja, mimo njih. Nije iz njih, nije od njih sami, sa strane. Koji će im, kaže, uzeti dio onoga što je u njihovim rukama. Ode dio zemlje, ode dio imetaka, ode dio bogatstva, ode. Kada budu zakidali na vazi, na kantaru, treće, kaže, Allah će im poslati sušne godine, tegoban život i da osjete nepravdu vladara. Ne izvršaš svoju obavezu, obaveza prema Allahu i obaveza prema Allahovim stvorenjima. Četvrto, kaže, kada prestanu davati zekijat, Allah će im uskratiti kišu, a kaže da nije stoke, ne bi im kiša padala. Znači, pada kiša zbog hajvana. Ne pada zbog Benu Adema koji tako postupa. Koji ne daje zekijat. I peto, kaže, kada njihove vođe ne budu sudile po Allahovoj knjizi, kaže, Allah će učiniti da odnosi među njima budu zategnuti. Žestoki. Ne mogu smisliti jedne druge. To su se pravilnici na zemlji. Allah ih ne mijenja ni zbog koga.